Krstiću, sve čestitke. Vaš povratak u klub, u ekipu, vratio je ono što ste nekada imali i ja mislim da je Pirot, sećamo se, nepravedno izgubio prvu ligu, a sad se pravedno vratio u prvu ligu. Slažem se sa vama. Ovako, prvo, pre svega bih htio se zahvaliti publici koja je došla u velikom broju, kao što su nas bodrili dok smo igrali u prvoj ligi. Takođe, nadam se da će i u budućnosti tako da nas bodri i da budu uz nas. Ovo je bila teška utakmica, neugodan rival, vama su bili bodovi potrebni da napravite tu razliku, s obzirom da ima tri kola do kraja, da se ne bi riskiralo. Svakako, Vranje je jedna veoma kvalitetna ekipa, dugogodišnja prvoligaška ekipa koja ima specifičan fudbal, igra specifičan fudbal i mislim da jeste bila teška utakmica, mislim da smo zasluženo pobedili. Jesmo spremni za prvu ligu? Pa mislim da ima još dosta da se radi, ali mislim da ćemo da budemo 100% spremni. Neka sa srećom i sve čestitke. Hvala.